Srbija će umeti da zaštiti i svoj narod i svoju teritoriju, ali će i pripadnici žandarmerije i policije sebe da štite uz manje ograničenja nego što je to bio slučaj do sad, i u skladu sa tim doći će do izmena određenih podzakonskih propisa. Životi žandara, životi policajaca za nas su veoma važni, životi vojnika, i ne možemo da dozvolimo banditima i teroristima koji i kradu i pljačkaju, ali ne samo da kradu i pljačkaju. Mi u drugim delovima Srbije imamo krađe i pljačke, ali niko u krađu i pljačku ne ide sa 10 automatskih pušaka. A ovde taj organizovani kriminal se vodi sa 10 automatskih pušaka koje služe samo za to da ubijaju srpske snage bezbednosti, koji govore da i sa nekim drugim organima, albanskim zvaničnim organima, to rade u sadejstvu, i neka ne pokušavaju neki da nam one koji su to organizovali nameću kao partnere. To je sve što imam njima da kažemo. Uzgred, više sam poziva dobio od mnogih međunarodnih predstavnika pre dve nedelje, kad je krenulo isključivanje struje u Trnovcu i Bujanovcu. Znate, onima što ne plate struju, u svetu postoji, kad platite struju, onda je sve u redu, a kad ne platite struju, onda dođe neko po vam i isključi, u svakoj zemlji. Više sam poziva imao za isključivanje struje onima koji kradu i otimaju i ne plaćaju struju godinama, nego što sam imao telegrama i izjava saučešća povodom zločinačkog ubistva i terorističkog akta počinjenog nad jednim Srbinom, nad jednim pripadnikom srpskih snaga bezbednosti. I niko se ne pitao dakle toliki automati i ko ih je pustio, čije su ih to snage pustile da dođu dotle. Mi do tog dela možemo da dođemo samo pešice. Mučili su se, koliko im je trebalo? 5 sati im je trebalo da dođu helikopterima da obezbedi lice. Zakon o policiji na kojem se bazira jedan deo podzakonskih akata, pa će to biti predmet tih promjena. Naravno, to će trajati dosta duže, ali ćemo raditi na promjena procedure i podzakonskih akata koje možemo sada da izmerimo, i to će biti u roku od 15 dana.